Krupna reč, prijatelj, ja ovoj kući prijatelja nemam. Ko je napolje? Ja ovoj kući prijatelja nemam, meni je prijatelj, ovaj, kako se Luna. Prijateljstvo se pokazuje i dokazuje. Svi ovde mogu da mi budu drugovi, da budem, da budem sa njima. Prijatelj je teška reč. Mi smo svi ovde u istom, smo mi ovde. I ali ti kolega, ko se voli, ko želi da se druži, druži će se napolje. Mi smo ovde u istim govnima, ovaj, naravno ću da najljudskije priskočiti u pomoć bilo kome i neprijatelju. Pa nisi govno za razliku od ovog malog govna. Da se razumemo kad su kodeks ratnika je bio. Od ovog kada... goliva koja priča sat i po vremena ništa ne kaže. Živote, Miljana, brate, mogu da kažem. Nešto. Izvini. Da se razumemo, kodeks ratnika, znači kroz istoriju je bio, kad dođu na pojilište da se napoje konji, da se napoje vojnici, znači oni su bili ovako preko rijeke jedni drugi, nisu hteli pucati jedni drugi jer nisu hteli, hteli su da puste, da se vojska napoje, ali tako ne? Ovdje se tad najviše puca. Ovdje se najviše puca kad si žena. Ali to je stari kodeks ratnika, znači, ovaj, znači neprijateljima su pomagali u nevolji. Ne.